Ja se sećam, tako reći, otkako znam za sebe, ja sam govorio kad porastim, hoću da budem kao Čika Draga. Ja sam, ozbiljno, i ta moja stremljenja su zbilja bila dugogodišnja i onda kada su ga rehabilitovali, hvala, ja sam mogao da svoju pažnju onda usredsredim i na neke druge najvažnije stvari, a to su recimo radovi Dražena Kovačevića pred vašim radoznalim očima sada i nadam se još mnogo puta. Dražen Kovačević je pirotski zet, tako da je on ovde domaći na jedan drugačiji način nego ja. Ja se sa Pirotom volim tajno, a Dražen pravi, po mom mišljenju, trenutno u svetu možda najlepše stripove koje stvarno obožavam i naročito njegove skice i nadam se da ćete i vi imati prilike da uživo vidite kako on to izvodi. A isto jedan Čika, želeo sam da budem kao on kad sam bio mali, Čika Vlada Vesović, on će vam mnogo pobliže kao akademski umetnik ispričati Čika Draži, mada mogu da vam kažem i bez njegovog i mog pričanja, možda samo da pogledate i vidite mnogo dobro. Ja ću ovo da samo nastavim ono što je Bojan započeo. Meni je zaista zadovoljstvo i da otvorim ovakvu izložbu, ovu izložbu i ovaj strip koji je započeo svoje putovanje pre svega svetskim stripom pa i srpskim stripom i krenuo putevima, stripskim putevima Srbije i došao u Pirot ovde naravno i treba da dođe da vi ovde vidite ovako jednu fenomenalnu prekrasnu izložbu i zadovoljstvo je stvarno ko zna koji put gledate ovu izložbu i kao da je gledate uvijek prvi put, jer uvijek nešto primetite što možda niste primetili ranije. Tako da nadam se da će svima vama, da ćete svi podeliti isto zadovoljstvo sa mnom i sa svim ostalima ovde nama koji se bavimo stripom, da vidite ovako jednu predivnu izložbu. Nemam mnogo šta da pričam, Dražanu nemam puno se priča, njegovi stripovi govore najviše od svega. Hvala. Ništa, ja samo par reći. Drago mi je da sam u Pirotu ponovo i na ovom novom mestu koji izgleda super. I drago mi je što vas vidim u tolikom broju, izložba je zvanično otvorena. Još Boki, ako imam par reči. Kad će večer? Znači, sad je zvanično otvorena. Da.